Wow. Ljiki, kakav je pretres ovdje, da čujemo? Ljiki je sve poklone pretresla, da vidimo šta ste vi doneli. Šta smo? Poklon? Da. Viski oba. Lepo. Šta mislite generalno o ovoj ceremoniji danas? Pa fantastično. Majke mi, evo mi planiramo isto da uradimo slično. A oni će izgleda uvesti neki novi trend, čini Pa mi se. i treba. Pa Zorka i Kemiš uvek neke nove trendove, tako da smo ih mi uvek pratili. Jeste. Koliko je danas važno slaviti ljubav, slaviti poštovanje porodicu, obnavljati bračne zajednice? Pa to je za mene broj jedan u životu. Treba uvek slaviti ljubav i lepo rekla Zorica sve. I otpevala čak. Da. Koju njenu pesmu najviše voli vaša dama? Srednji. Jer često idete, se družite sa Zoricom i Kemišom i kako to izgleda? Pa evo ovako kad smo na nekim snurkama i ponekad se čujemo, porukama se pozdravljamo i tako. Zato što ste vi među odabranim kolegama sa estrade. Meni je drago čast mi je da ste nas pozvali. Lepo, uživajte. Hvala. Htjela sam samo da vas pitam. Sanja, prelepi ste. Jeste. Ja da preskočim ovo. Pa. Zdravo, Sanja, da se znamo. Mislim da je samo Evo danas ste baš lepo domaći. Da, joj, predivan. Ja sam malo pre rekla da bi ovakvi događaji trebali da budu na naslovnim stranama ovih dana i da svako ko doživi da slavi 4 decenije ljubavi ili bilo koliko je stvarno zaslužio naslovnu stranu više nego pojedinosti koje ovih dana čitamo. Tako da svaka čast, veliko poštovanje za ljubav koja traje. Vi ste toliko intervjua radili sa Zoricom. Jeste, naravno. Koliko je bilo u vašim emisijama? Jeste, znači moja karijera traje 25 godina, ja mislim da mi je Zorica do sada bila jedno 50 puta gošća, minimum svake sezone po 2 puta i ona i Kemiš. I uvek fantastični intervjui sa njom, nikada nemaš problema, ona je uvek spremna o svemu da govori, tako da veliki profesionalac i hvala joj stvarno na velikom poštovanju koji ima prema njima. Koji sam ja to upečatljivo tako ti gostovanja kada je Zorica u pitanju? O čemu je pričala? Pa uglavnom su to njene dugodoštine kako je upoznala Kemiša, onda priča o njenim prijateljstvima, dogodovštine sada sa unucima, ranije sa decom, njeni stavovi u životu koji su oduvek bili ispred vremena i mi smo sve oduvek od nje učile kada je reč o svemu. Tako da hvala puno što su me pozvali da budem deo ovako velikog čina. Jeste se iznenadili kada ste dobili poziv? Pa ja sam odavno znala da se ovo priprema, oni su to najavljivali kod mene, tako da mi imamo neretko priliku i privatno da odemo na neke večere, podržavamo se, tako da iskreno nisam se iznenadila, ali je stvarno velika privilegija i hvala im puno. I šta misliš, kakav treba medeni mesec da bude sad posle ovakve recimo svadbe? Pa to samo Kemiš i Zorica mogu da smisle, jer to što oni smisle mi teško da ćemo smisliti. Teško da će nam pasti na Teško pamet. da ćemo smisliti. Strano. Lepo se provedi. Hvala puno. Hvala vam. Uživajte. Ja sam sakrila poklon. A, dobro. Pušo, hoči! Gde ste ljudi? Pušo nači. Krenulo je, počelo je. Završilo se. Brzo. Ćao, odlično, super. Mi želiš to posto? Voli